Mali Meda i zvezda padalica. Da li znate šta se nekada davno desilo? Pa ne znam ni ja, ali pre 2 dana desilo se nešto jako neobično u jednoj dalekoj šumi. Naime, dok se mali Meda spremao za spavanje, primeti jaku svetlost na nebu i ubrzo potom začuo se jedan neobičan glas. Nežan, u pomoć, ima li koga? U mračnoj šumi stajala je jedna mala zvezda padalica, zalutala, uplašena, nije znala kojim putem kući. Zaigrala se sa drugim zvezdicama i odjednom završila u mračnoj šumi. Mali Meda je na trenutak zastao. Srce mu je kucalo brže, ali nije mogao da ignoriše taj tihi drhtavi glas. Uzeo je svoju omiljenu lampicu i polako krenuo kroz šumu. I tamo, na ivici staze, ugledao je nju, malenu zvezdu padalicu, kako tiho svetluca pokušava da ne zaplače. Ne brini, rekao je Meda nežno. U mojoj šumi niko nije sam. Zvezdica mu ispriča kako se igrala sa ostalim zvezdama, kako su se smejale i jurile po nebu. A onda samo je skliznula i pala. Nebo joj je sad delovalo tako daleko. Meda je seo pored nje i razmišljao. Znao je da ne može sam da je vrati na nebo, ali je znao nešto još važnije. U šumi su svi prijatelji. Pozvao je sovu, najmudriju u celoj šumi. Sova je raširila krila i tiho rekla: svaka zvezda zna put kući, samo joj treba malo hrabrosti i malo pomoći. Zajedno su zapevali tihu uspavanku. Šuma je utihnula, vetar je zaplesao, a zvezdica je počela da sija sve jače i jače. Polako, sasvim polako, podigla se sa zemlje i vratila na nebo, među svoje zvezdane prijatelje. Pre nego što je nestala, namignula je Medi. Hvala ti, šapnula je. Meda se vratio u svoj topli krevet, pokrio se do ušiju i još jednom pogledao kroz prozor. Jedna mala zvezda mu je posebno sijala. I tako je mali Meda mirno zaspao, znajući da čak i u najtamnijoj noći prijateljstvo uvek pronađe put. Laku noć.